Idemo, ajde. Laki, šta radiš, sine? Sadim burani. Bravo, sine. Majka. Bravo. Bravo. Zdravo, sine. Zdravo. Jeri, sine, možeš ti da objasniš šta ti sada radiš? Zatrpavam krompir. U luče moje. Ti ćeš, sine, da budeš poljoprivrednik. Aha. Proizvođač, a? Da. Bravo, sine. Luče, tati. Bravo. Jer tako smo u šta? Mogućnosti. Idemo, život je lep. Jel tako, sine?